Idemo dalje, epic. Mythic Impe, halo! To je to legendari, brate, legendari 100%. Mythic. Oj, oj, drugi star drop. Mythic, šta je ovo, šta je ovo? Ljudi moji, desio je se jedan mali, a veliki problem, mislim, i jest i nije. A šta je u pitanju? E pa u pitanju je da sam ja bio u Brawl Starsu, nisam igrao i odjedno Megapig je sam od sebe čovječe pobudalio i želio da se otvori. Međutim, ja sad iskreno ne znam da li je ovo Megapig ili šta je, uglavnom Impadin je tu sa nama danas, jes Impadine. Da, joj, tu sam da ti donesem sreću, što ne znači, ti Buraz, ali čekaj, ja nemam uopšte, da nisam vidio ono, onaj Megapig, nisam ništa. Razumiješ? Znači ja? Imam, sad mi ovdje samo ovaj star drop skače, obični rare i ja sad ne znam da li je meni ovo od igre slučajno. Znači, nešto će se zbagovalo, što ne, nešto je se pokvarilo, ljudi lajkujte ovaj video. Pa ćeš da vidiš. Ajde, ajde vidimo. Ajde treba da ti budeš one od 20 ono kao drop. Gore desno jel? Ja, ja, ja. To ne piše Buraz, nego ja sam dobio 50 power poena, ja, a Impe, drugi star drop. Znači kreće dalje. Epic Impe. Opa. Sa rera na epic. Lajkujte video ljudi. Koliko ćemo lajkova Impe? 18.000. Znači čuli ste ga ljudi moji, 18.000, lajkujte video sa 20.000 kanala, ništa me ne zanima i obavezno, halo, preko 65% vas sad ne prati me aktivno, mislim, ne prati me, pratite me aktivno, ali niste lupli subscribe, tako da to uradite, idemo dalje, epic, Mythic Impe, halo! To je to legendari, brate, legendari 100%, Mythic. Oj, oj, drugi star drop. Mythic, šta je ovo, šta je ovo? Ma brawler Rocky, laži. Ma novi brawler, bola, ma to je to, pa ko zna, zna, Impe, halo, Buraz, treći star drop, znači, ona zubata, ona što je fali zub, a, ma ja mislim, joj, da li sad to, ta, aj vidit ćemo posle. Znači idemo, slušaj, ovo je sad treći, jel star drop? Ajmo treći. Jo, ljudi moji, ako niste slušajte, napišite mi sad dole u komentarima, zaustavite video i obavezno, ukoliko ste otvorili Megapig, znači napišite mi šta ste dobili, da li ste dobili možda nekog novog brawlera, jer ja definitivno jesam. Ajmo sad, rare, dobro. Da li imaš ti, da ništa ne dobiješ, dobro je. Što bolo, da ništa ne dobije, majmune jeda. Dobiješ brawlera, što? Pa dobro, jesam, ali nemoj to, bolo, nemoj, mora Impe legendary star drop, dobro. Aja, mora, ajde. Nemoj to, rare, okej, ali slušaj, nije mi jasno zašto mi ne piše u desnom uglu, Buraz, koliko mi je ostalo star dropova. I iskreno ljudi, ja pojma nemam, znači da li sam dobio neke blingove, da li sam dobio power poene. A ko tebe si zbagovalo, što ne, zbaguo se Megapig, ali nema veze. Pa jel moguće ovo? Idu još dva Megapiga ove sedmice. Još dva, joo, Impe, halo. Epic je odmah, mislim ono rare pa epic, razumiješ. Ajde dalje, ako bude Mythic, to je legendar. Epic, dobro. Da vidimo 200 coinsa, ok, ja sam u suštini zadovoljan. Idemo dalje, znači rare, super rare, ok, super rare, epic. Impe, šta je ovo s ovim epic, mislim, idu epic star dropovi životom. Ajde, molim te, daj mi nešto dobro. Dobro, 200 coinsa. Ajmo dalje, nema veze, daj mi, joj, kad bio, samo jedan legendary star drop, samo jedan. Ajde, otvaraj. Rare, super rare. Epic, opet epic Impe. A, ljudi. Ovo nije realno, bro. A, ljudski, a je dva epika. Halo, 100 power poena. Ajmo, rare, epic opet Impe, drugi. Slušaj, ljudi, izbrojite dole u komentarima koliko je dosad bilo epika. Znači, zaustavite video, mislim, razumiješ, ne morate zaustavljati video, vjerovatno vi već brojite epic. Epic, daj Mythic sad, epic, dobro, ajde da vidimo, 200 coins opet, kao Buraz, ajde čekaj da smiri, ajde sad ti malo govori sad. Ajde, sad. Dobro. Sad. Što bol ne igro, prepade me tu. Evo sad, ima još jednom sad. Ali ne ima šta, ovo je rare. Ovo je rare. Okej, znači pusti mene sa vižasti, maler, rare. Ja mislim da je to što se mene tiče i ovih epika. Nema veze, znači, dobro, rare, super rare. Pusti okay. Mene sljedeće, ajde. Hoću, ako, dobro, ne znam koliko je ostalo, Buraz, ajde. Ne znam, ja, ajde, sad. Dobro. Uj, Mythic! Ma to je to, uj, drugi! Ajde. Sad. Dobro, ima još jedna. Sad. Mythic, dobro, pazi, opet je dobro. Super. Da vidimo. Gdje sta power poena?
Evo bože ti, sačuvaj. Hajde, nema veze. Sad, uj, epik, oho. Oj, oj, to obećavam. Dobro, dobro, drugi epik, treći dobro. Epik, četvrti epik, peti epik, da vidimo. Veze, a dobro, tu ne možeš dobro brogara, jel tako? Epikovi ljudi? Čekaj, Impe, znači može samo iz mitka i... Aha, aha, može. Okej, okej, okay, okay. Znači rare, super rare, super rare, super rare, super rare. Ovo ljudi, ja sam već prezadovoljan, iskreno. Ajde, dalje, ajde, rare, rare, super rare, super rare. To je to. Ajde mene sljedećeg. Ajde, može. Sad. Okej. Okay. Sad. Okej. Okay. Sad. Dobro. Ništa tu. Ma ja. To je to. Da vidimo sad šta sam dobio, Impe. Dobio sam blingove. Dobro. Znači, okej, okay, 32 blinga. Dobro. Šta je ba ovo, Impe? Šta je? Pa, bukvalno samo mi je pokazalo šta, mislim da sam dobio te blingove i to je to, ja sam mislio da će da mi pokaže ono koj, da sam dobio kojeg sam im prodara dobio. Pa zbagovalo se sigurno ba, i to je to jel? Pa oman da je to to, čekaj sad da vidim gdje mi ovaj novi brodar je. Gdje mi, gdje, pa gdje ljudi moji, čekajte, čekajte, samo sekunda, ja sam garanti prošao. Impe! Molim. Čekaj buraz, ne mogu da nađem brodara, koji to bi, a evo ga. Ajde ovamo, ajde, de me invajtuj, invajtuj me da vidiš, brzo. Evo, evo, čekaj, čekaj, evo, da vidiš. Znači, joj, da li je to tu? Ne mogu te, aha, stavio sam solo, čekaj, čekaj. Kako čekaj. Me ne možeš invajtati, invajtaj me međe, da je jedan međetski, ja ljudi moj. Invajte. Gledaj, gledaj novog brolera. A taj brolera? Stani, bolan, pa ovo ne fali zub, ovo ima zlatni zub. To je, bele. To je bele, ja. Bele, ja bolan, ali, ma jes imam bele. Imam ja. A imaš ti nje, a čekaj, ja sam pomiješao ovog brodera sa nekim... A, njega i Bonnie, onaj... A, jaba, jaba, ma ja pomiješao sam sa Bonnijem, tako da u suštini, ja sam zadovoljan. E sad, ako si ti za, da mi testiramo, pazi, ja još mogu da imam star dropova u ovom videu. Evo ja ready. Ajde ready, znači lagano brzinom svjetlosti, ljudi moji, vi ukoliko niste ready, sad budite ready i lajkujte ovaj video. I razvalite taj like, tako. Znači ide novi ovaj megapik za 21 sat, jel tako im peti ja reći? Tako nekako. Ja sam sad tamo kliknuo, ali nisam nešto gledao iskreno. Znači moram pogledat poslovi. Uj, pa ovaj provjer je brutalan, brat. Nije nije loš tako. Nek sam i ja dobio brovlera, znači iz ovog čuda. Pa kur kukora kuklo. Dobro je druže, svaka čast. Op, da vidimo. Gdje pust me da udarim jednu kutiju, da vidim koji damage deala. Pa dobro, nije loš, 1352 damage-a. U Impe ima velik range ova bele. Ja, to je dobro. Baš velik range ima. Op, op. To je to, to je to, još jedan hit, možda i dva. Ajde tam, drž ga, drž ga, drž. Op. Au. To je to, to je to, ma ja ću sve sam. Ma bravo, legend. Impe! Nisam ni upgradeovo. Nisam ga ni upgradeovo, nisam ništa bura. Znači sam ušao da igram to. Jo, pazi, padne! Ne, ubio me. Jo, jeste jak Edgar, brate mili. Ja sam poginuo, brate. Treći smo. Nema veze, ajde. Dobro, vidi, opet smo treći. Ja sam dobio neki ovaj trofeje. Dobio sam ja plus 20 nekog razloga. E pa to je to. Super, super. Čekaj da možda upgradeim. Znači, jel moguće da sam ja samo, da nisam možda... Trebao sam dobiti po logici power pojene, brate. Mislim, dobio sam power pojene, ali trebao sam kon... Upa, Impe! Ma dobio sigurno, ali se zbagovalo, a? Ma dobio sam, bolan, dobio sam i star dropova, razumiješ? Ja. Čekaj sad da ja upgradeujem ovu bele, znači ovu epic roller. Znači, ajde da je upgradeujem malo da vidimo kako će se u igri da ponaša. Ajde, peti power je dovoljan. Ajmo, ready ponovo. Znači, Impe, sad moramo vinat, buraz, moramo barem biti drugi. Te ti uzmi nekog drugog brodera. Što? Pa možda sa manji trofeja, brate. Hajde. Znači imaš 300 tu, a ja sam realno i još si power 10. A ja sam power 5 i poče... E, to. To je to, to je to. Inače, ljudi, kogod nije pogledao prošli video, što Nadim brat je kupio Ember, znači, logično, pogledajte taj video. Lažeš, kupio si Ember, ja ju, jel dobra? Pa još to prejaka međe da jedu. Malo ću, treba, teška je za koristiti. Pa i vidi, zeznuto je za navice sa tim pucanjem. Ja. Znaš, to je neki mali problem. E sad, ono što mene interesuje, buraz, da li ova bele, što sa većoj udaljenosti pogodi kao, na primjer, Piper, da li dila veći damage ili isti? Uj, buraz. Op, Impe. Ajde, bravo. Bravo, ubio i mene neko. Oj, nije dobro. Beži. A, Impe. Pa buraz, to zaginu! Jesam... Pa, a što ti, oču?
Gdje si ti Orcu? Ajde redi. Ja ljudi moji, jel moguće ovo? Braćo moja, kažem ja, ne trebaš šta sa žalim. A brać, ti skriji, ti smotan čovjek ba, ti ozbilj odgovori. Pa ubio dvojicu ba. Pa stani ba MP, ja tek učim sa ovim brawlerom, ti ideš da riskuješ tamo, nemoj. Polako bolo. Eto, uč se, odra dolazi. E vidi, i opet ćeš poginut. Neću. Ajde, samo uzmaj kutije i to je to, ništa ne rada, da vidim ja kako ovaj brawler funkcionše. Mislim od prilike da znam, evo, odva. To je to, bro. Evo ubio i dvojicu, vidiš. Koga si ti ubio? Ja ubio jednog, ti jednog, nemoj lagat. Kako si ti jednog? Et, vidit ćeš da sam ubio jednog. Opa, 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 dva. Pa što su svi jedan u drugu? To je to, to je to, šuti. Šuti. Po jedan kill, od dva, evo i ovih, odmah. Što radi ovi ljudi? Jolim. A tu bi ga, ma nemam pojma ljudi, što je ovo? Ubra dva. Pa što malo prije niste ovako igrali? Kako smo izgubili? Evo vidi ovo, po tri kila, ali zato ti damage-a deal ovo, znači 30.000 skoro, oćemo. Oćemo, oćemo, znači, oćemo odmah play again. A braćo, moja, aj play again. Ajde odmah play again, pa da otvorim što imam, pa nemam što, imam brate još samo ovaj dva start dropa i to je to, iz kojih ne očekujem ništa. Bukvalno ništa ne očekujem. Biće, biće nešto 100%, pa ne? Pa ja se nadam, znači ajmo, o tom sad, potom. Ljudi, ajmo da iskreno ljudi, dobar brawler, aj pomozi mi, znači vidiš, uj brate, znači Ember je prejaka za ti, za ove kutije. Dvije znači, kutije lagano odjedo. Ali iskreno, ova mapa nije za, za Ember. A nije, nije ni za, nije, za nije, Bele. Ovo je više za nekog tenka ono, znaš. Pogido smo mi. Jao, bura. Ne, pa gdje da ja bježim? Lagano me ubiju, lagano me ubiju, to ne valja nikad. Gdje da ja bježim? 9, 8, bježi! Sada. Šut, vidiš da bježim, snažio sam se, vrat. Dobro si. Op, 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 ne boj se, ne boj se, ne boj se. 2, 1. Ja vidi mene, da li je ultu, baci džaba. Ja sam majmun. Uj, pazi ovaj, ovaj skače, brate. Bježi. Bježi od njega, on skače preko zid. A nisu botovi, hoće da se timuju. Hoće da se timuju. Nemoj majket. Ubiti njeg, bolje mi njih da ubijemo nego on nas im. To je to, to je to. Drž pem, drž pem. Odi vam, odi vam. Pem, pem, here's come, pem. Od vam. Op. Jo, jo, evo ovo, gledaj, gledaj. Stani, ja sam, et, pogide ja. Impebolan. Ja mislio ovo Edgar, ono, crawl. Ja, ja, ja. Bravo, bravo. Vidiš što sam pomiješao, ali dobro, u svakom slučaju krov ljud može da skače preko zida, tako da ne bi bilo dobro nikako, pazim, padne. Au, šta mi radi ljudi? Čekaj, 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 tu sam ja. Oj, pa ovaj prejak, brate, pa šta mi možemo očekivati, majke? Onaj 12 gemova ima. Pa nećemo mi obi drugim. Možda ih hoćemo, valjda će se poubijat obi, neće. Ma gotovo, ja sam poginuo, ti sljedeći, tako ja je. Ja sam poginuo, a druže, svi nas, ljudi ja mogući, moji. Neće oni da... Ne, ne, mapa, je, mapa je loša za ove brovlere, mapa je loša za ove brovlere, ali... Jo, Impe, bit će možda i tri, nije možda, nego bit će sigurno tri star dropa. Rare, super rare, super rare, super rare. Dobro, 50 blingova, jao Impe. Neće biti tri, nego će biti dva. Dva. Aj, nema veze, dobro i to. 2-2, znači, ajde da vidimo. Rare, rare, ništa ovdje, super rare na kraju. 100 coinsa, u suštini ljudi, ja sam prezadovoljan, mogu da vam kažem. Ispoštovao me je ovaj Mega Pig, jest da je izbagovo, ali šta je tu, evo za 20 sati i 49 minuta ide, znači, novo ovo čudo, što je brutalna stvar. Da, da. Vi dole u komentarima možete da napišete ovaj, još malo kako funkcioniše ovo čudo, jer ja sad ne znam, Impe, da li će za 20 sati i 49 minuta da se restartuje, pa ono ponovo da očitava, ili šta, ali... Ja mislim da ćemo morat ponovo da se borimo, ali nema veze. Nema veze, nema veze, ništa ljudi, posjetite obavezno Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj!